Dobar dan, dragi pčelari. Evo nas, danas je sreda, 28. maj. To su subotu sam snimio, to je bio 24. maj. Žutu košicu tek je matica zanela. Pčele su uzele i progrizle su dosta saća. Pripremio sam sad neki 23 rama, satni osnov gdje ću ubaciti sad u cijela pčela društva, pošto mene civa krenula lipa. I danas sam došao to da ubacim, pa ću ujedno i da proverim, da vidim kako je stanje što tiče ponovo žute košice. Imamo klip, znači, koji je sniman pre 4 dana. Sad ću samo letimično da vidim da li je to možda zanešeno, tih novih 2 rama koji sam ubacio. Ako ne, da namestim novi raspored, da izbacim nešto iza pregrad daske, pa vidit ćete kako ću ja to da uradim u ovom, da kažemo, takozvanom našem nemačkom sistemu. I mislim da će to biti ono sasvim okej. Lipa je krenula u selo, nisu to neke značajne količine da bi ja imao neki med, ali dovoljno je da mogu da sad na osnovu počnu da se izvlače i da se mlada pčela prebaci na tu sadnu osnovu. Napravio sam pumpicu, to jest pumpicu sam napunio sa 1,1 šećer voda, znači kojim ću da sadne osnove koje sam ulio ubacujem u ovo društvo. Jedna metoda koju, ja mislim, svi pčelari koriste, znači nafajtajte sa sirupom i to će biti okej, tu će mlada pčela odmah da napadne i to će biti kao super. Ali najvažnija stvar da snimimo žutu košicu, pošto već mnogi su komentarisali gde je žuta košica, šta se desilo sa maticama koje su, to je sa društvima, gde su matice izvađene. Znači, ta društva nisu oslabila ništa, bukvalno zbog toga što sva ta pčela izletica ostala u toj košici i mislim da ovde nema nikakvih promjena što se tiče ovih ramova sa medom. 2 rama smo rekli sa starim medom, ovih ostalih 7 je urađeno, tako da u suštini isto nam je. Ne može da se vidi zato što nisam namontirao kameru, sad da spusti kameru. Evo sad sam spustio kameru. Koliko vidim, ovaj sam izvadio. A ima novog unosa, očigledno to je lipa. I to će biti jedan dobar podsticaj za izvlačenje satnih osnovi. Idit ćemo dalje, ova zajednica krenula sa novom maticom i sad ćemo namestiti taj raspored koji je jako bitan i za nemački sistem i da vidite kako. Znači, ram građenak nisam mi ubacivao pošto sam to razrojio. Prehrana daska koja je postala kao hranilica, super, znači med koji je zatvoren, što je okej. Nadam se samo da neće ugasiti. Mislim da tu središnji ram koji sam video, evo ovo sam ubacio, znači ovo sam ubacio ram koji nije, da, ovde je znači matica zalegla, ovo je ram koji sam ubacio iz jednog društva koja je bila lažna matica, znači vidite ovde po ovome leglu, znači lažna matica, potresao se sve pčele, tu sam košicu sklonio i ovaj ram sam iskoristio da ubacim u ovo društvo i ovde se lepo vidi da je matica zanela i da je ovde sve ovde zaraženo sa jajima i ovo mi se jako sviđa. Vidimo sa druge strane šta kaže. Da, zaraženo, samo ako uspemo da vidimo maticu, bilo bi super, pošto su ovde jaja. Znači, one su ovde malo izvukle. Da vidimo kapacitet, to je matica ovde lepo zaraženo sve. Evo je matica, vidi se. Evo, uspeo sam da je vidim, znači matica je preslikana, koliko se sećam, od majke i samo neke genetika bude, evo, prešla je sad kroz ovu rupu, da se vratila nazad, ali bitno je da ona tu i da ona nosi, znači vratila se sigurno kroz rupu nazad. Sad ćemo da probamo polako da vidimo da li će ona da bude poslušna, tako da je vidimo gde je.
Eto vidite kako je to kad vidite maticu na tren, a ona bukvalno nestane, a prošla je kroz ovu rupicu i nema je na ramu. Ali nije ni važno, bitno da sam je ja video koliko toliko probuću snimku da je pokažem i vama, ali koliko sam video da ide, evo je. Znači matica je tu, identična je kao i njena mater, tako da u suštini ja sam prezadovoljan. Znači ovo vam je prinudna matica koja vidite kolika je i kako lepo izgleda, znači genetika ovde uradila svoje. Znači ovde je matica, što mi se jako sviđa. Sada ćemo da uradimo preraspodelu, da vidimo šta imamo od ovih ramova crnih koje smo snimili, da vidimo da li su tu nešto uradili ili ne. Želim da ove crne ramove, evo počeli su one to da izvlače, želim ove crne ramove sve da prebacim na drugu stranu. Iza pregradne daske. To vam je čar nemačkog sistema gde ovaj jednostavno ram kompletno moram prebaciti zato što ima polena i perge da bi ona to iskoristila i vratila u pčelinje društvo. Znači ovaj ćemo izvaditi ram. Ne želimo da imamo takve ramove u svojim košnicama, što je odlično kada imate ove mogućnosti. A ovo je ubačen isto polu izvučen ram, vidite kako su ga krenule kao da ga izvlače, ali to je po meni jako slabo za sad, ali njega ćemo staviti znači do matice, pošto ona na ovoj. Sad ćemo sve crne ramove da izvadimo, ako treba, evo i ovaj ćemo isto izvaditi ram, pogledajte kakav je, znači kad pogledamo, znači one su ovo očistile, crnije, znači male su ćelije, treba da se prošire, tako da ćemo i taj ram izvaditi. Pošto znamo da tu nije matica, možemo slobodno da radimo. Krajnji ram je ok, med, zalihe meda ok. To ćemo da uradimo, stavimo tu. Ram koji sam nafajtao malo pre, znači sad na osnovu ide do kraja. Pošto je ovde pronela matica, na ovom ramu i tu se nalazi matica, to ćemo staviti znači do legla, pošto ovo prvo leglo u košnici, pa ćemo opasati s ovim gde nemamo legla. I pogledat ćemo šta imamo što se tiče, ovde imamo hranu, ok, super, to je dva rama super, ovde zalihe hrane, ostavit ćemo tu da bude do nje, stavit ćemo pregradnu dasku do ovoga i sada ćemo samo uzeti i vratiti ova dva rama iza koji će biti očišćeni gde ćemo mi njih zamenuti. Ako ste primetili, nemački sistem uvek ima neko rešenje. A rešenje, videli ste koje. Mi smo dobili sad zajednicu na 6 ramova bez ram građevnjaka koji nam sad ne treba. I gledat ćemo da kada dođe suncokret, da u ovoj zajednici ubacimo 7. ram koji će ona napuniti sa medom najverovatnije na suncokretu. Ovo je ono što kaže odlično puno. Videli ste kako sam to uradio u nemačkom sistemu gde imamo 10 ramova, ali poenta je raditi na 7, tu imamo sada ovde ukupno 6 gde je u funkciji. Pregradna daska koja je jednostavno hranica postala, iza smo prebacili ova dva crna koja treba da izbacimo. Sad smo ubacili 3 sveže rama, da kažemo bela rama, žuta, imamo jedan isto jako lep i imamo 2 sa zalihama hrane koji su ok, koji znači ne utiču na legla. Znači na ovaj način smo dali matici prostora koju ste vidjeli kakva je, preslikana isto od majke, vidim da odlično zanosi, znači vidjet ćemo kad to bude bilo kompletirano što tiče zatvornog legla, vidimo njen kapacitet, kako šta je po veličini, ne mora da znači da ona super kvalitetna, ali po njenoj genetici sigurno predstavlja jedan dobar genetski potencijal za ovu košnicu ili za moj ceo pčelinjak. Žuta košnica znači dalje ostaje u funkciji, vidjet ćemo koliko će ona donositi, ići će na lipu sigurno u ovom kapacitetu. Ako imate neka pitanja, postavite slobodno, družimo se i putem komentara, pogledajte i prethodne videa, imate, da kažemo, dosta informacija. Nemojte samo preskakati, mnogi me pitaju nešto što sam u videu i rekao, odgledajte taj video, nisu oni suviše dugački, da čisto vidite šta je tu rečeno. Nije samo poenta ući u video pa odustati, pogledajte do kraja, zato što svaki je edukativan, svaki je na svoj
način poseban i pokazuje nešto što vi možda treba da vidite kako izgleda kod drugog. Znači, kažem opet, nije ovo hvala, nije ovo da ne znate ja šta je reprezentativno toliko, ali za mene jeste kad vidite da na jedan vrlo lak način možda razvijete vašu, da kažemo, čelnu zajednicu, dobijete odličnu maticu koja će biti identična majici, a da će nemački sistem da iskontroliše svaku maticu i da će naterati da bude odlična, kao da je visoko selekcionisana. Na ovaj način dobijam odlične matice u svom čeljinaku koje jednostavno ne zaostaju apsolutno ni u čemu što se tiče nekih drugih da ne upoređujem. Vidjet ćete i u buduće ovu maticu, a vidjeli ste kakva je bila njena majka. Vidjeli ste i ovu majku kako je radila prošle godine. Znači, postoje video zapisi gde možete lepo sve da uporedite, gde možete sve lepo da vidite i da kažete, vidite da može se dobije vrhunska matica i u svom čeljinaku, u sva genetike, naravno kad imate dobre trutove i kad imate mogućnosti što se tiče proizvodnje trutova, ali to najbolje pokazuje sam nemački sistem koji ima 5 ramova sa leglom, nećemo da brojimo, to je svima dokazano da 5 ramova DB-a ima jako veliku količinu legla, ako znate koliko ima jedan DB ram ćelija, imamo jedan zalihe hrane, znači koji dozide košnice, koji je izvrsni kapacitet i 7 dana može da pčela ne izađu napolje, plus ram građevnjaka koji vam daje izvrsne trutove, gde ja objašnjavam, pogotovo na kursu, zašto je bitan taj ram građevnjak. Eto, i na ovaj način želim da reklamiram kurs koji je fantastičan, koji traje 10 meseci, koji ima materijala jako puno, koji će jednostavno svim pčelarima otvoriti neke nove vidike i neka nova saznanja koja ne možda čujete nigdje drugde sem na tom mom kursu. U suštini, žuta košnica i dalje živi, pratimo i dalje, svako dobro i pozdrav.